Doručak gotov. Sreo sam Slađanu danas. Opet si ukrala šminku. Sad neki ruž, valjda. Ne razume zašto to radiš. Žena mi je rekla da će sledeći put da zove policiju. Da je majka što nama pozajmila bi I kod šta nje. sad, pošto nije samo da krade, sad se prote, da? Ne brukaj ni sebe ni nas. Nisi mi ti otac! Kad će tata da se vrati? Uskoro. Super što se vraća brzo. Obećao je da će da me vodi u dolinu nade kad se vrati. Ej. Da, dogovor ostaje isti. Ne brini, znam da Laca leže novac. Petre, budi se. Idemo nizad. Kako si znao gde se nalazi? Otac me ovde vodio kad sam bio mali. Zašto se zove dolina nade? Tata i ja smo je tako nazvali zato što počinje tamo gde se završava Java, prošuje se preko mora, planine i vasione, da završava tamo gde počinje san. Evo idem, samo da uzmem novac. Dragi moj Lazare, ako čitaš ovo pismo, operacija se nije dobro završila. Mada znali smo i ti i ja da je ona mogla samo da odloži ono neminovno, a što verujem da je svakako Božja volja. Ne mogu da budem ljut na sudbinu jer mi je donela život sa vašom majkom i podarila mi vas kao najveće blago. Ti si najstariji i najsličniji meni, zato se samo tebi i obraćam. Znam da ćeš me razumeti. Ani i Petru dalje pričaj da sam u inostranstvu. Drži se te priče dok ne proceniš da su dovoljno zreli da shvate, jer znam kako su teško podneli majčinu smrt. Vaši životi moraju da idu dalje. Jedino tako moj dobija smisao. Uprko svemu idite hrabro kroz život. Kao da idete dolinom nade gde sam te jednom odveo. Živite život časno i pošteno, koliko god bilo teško. I uvek se držite zajedno, jer ništa nije važnije od porodice. Verujem da i na onom svetu postoji dolina nade kojom ćemo jednom zajedno svi šetati. Voli vas, tata. Ručak je na stolu.